Mama, gasi blic. Gasi blic. Samo eksplodira. Postavi mobitel. Jasno. Mama. Dobro, jel idemo sada umorno? Gledaj, Ana. Karlo, je li dobar? A? Isti je ko svaki. Pa nije baš što sam ja gledao. Ovo je ko u Wiesbadenu u Londonu. A možda i bolji. A ja mislim ono crveno vatro. Ti ona lampica se Mislim, to je ogroman, vidi kako se svica. Joj, da smo tamo, znaš kako bi grmilo. Pa grmi i ovdje. koliko bi grmilo. Probudili su sad cijelu dubu. Jo, idemo sada mohli. Jana, Jana, šetaj. kad završi ovo neće sad trajati milion dana. To će biti 10-15 minuta i... Pa sastavit će oni, Kinezi će sastaviti to. Sad će drugi malo. Druga akrobacija. Nema više. To je to, ja. I zato smo čekali 2,5 sata.